Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je moja koleginica Lea Kiš. Dobar dan. O Bože, koliko ste vi mršavi u prirodi. Pa hvala vam. I Lea, moram da vam kažem da vama koca bolje izgleda na TV-u. Hvala puno, drago mi je da sam ovde sa vama. Nema na čemu, nego ja sam vas pozvala pošto sam čuo da je vaša emisija ukinuta. Sve to na neki način deo zabave. Ali ja sam čuo da vam je emisija ukinuta jer su svi vaši gosti trenutno u realitima. Zaista ne mogu da ti odgovorim na to pitanje. A šta mislite o tome da radite neku sportsku emisiju? Evo, prije neki dan sam pročitao u novinama da vi baš pratite košarku i mnogo sam se iznenadio. Fudbal je zaista nešto što se uvek gleda u našoj kući i ja kao žena izuzetno volim fudbal. Lea, kakav fudbal sad? Pričamo o košarci i našim košarkašima. Ono što je možda problematično sa mnom je to što retko slušam druge. Pa dobro, barem ste iskreno priznali da me uopšte ne slušate. I mislim da je onda bolje da završavamo sa emisijom. Ja vam želim ovako dobre rejtinge jer vidim iz dana u dan da rastu. Hvala, hvala. A kad ponovo budete imali neku emisiju, dođite da se ispričamo. Nego ja sad moram da idem. Ćao svima! Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju.